A na Skype, znači crveno tamo, no, znači brate, ne mogu da verujem. Ala kakva? Bar ću normalno, mirno da igram igriću. Filipe, ja mislim da će, da će najviše da dislajkuje moj video zbog tebe. Što? Ako ima uopće ko... I jasno snimaš. Uuu, nupčina! Ala kakva? To treba sad na kolac. Dođi Fićo na kolac. Evo ti ga kolac, dođi. Je. Dođi ti na... Okej, okay, nema vas. A. Znači ne... Šta sam ja uradio? Uuu, nubar. Uuu, nubar. Ala kakbar! Kako ti se pitusilo, znaš kako ti se pitusilo? Ja te pukne, znači, pravo od tebe i metafore. Ja te pukne, znači, pravo od tebe. Mislim, ništa. Jebeo li ti život, serveru? Jebeo li ti život, serveru? Djerić, hvala što misliš da sam pro. Ma nije. Malo pre. To je palo. A! Uplaši me. A, la kakbar. Slušam. Znači, mene, a? Mreži, pa neću bre, nisam ja ti, Fićo, da se ne, ljubicu. Nego da ga namamiš, da ga ja ubijem snajperom, budala. Pa da bi ga ti ubio snajperom. Fićo, kako si ga ubio, svaka ti čas. Fićo, on je imao oko 20, jel to? 84. Puši. A nema dolazim u bazu, budite. Nema, nema, tu su. On će prvi da dođe u bazu. Ovo kako se zove, prebacili su se... Odakle? To, Fićo! E, znaš da ti ovaj snajper izbacio jezik kad si... Šta bi? Ja čekam Čorzevića, štakam ga tamo. A juče? Šta bi? Ja čekam Čorzevića, štakam ga tamo. Da te pitam, gdje ti uopšte krenuo da snimaš? Mihajlo? A? Ti si debil. Ćao. Ja. Ajde ga ti ubi. E, ali ti fora, ja pravo tamo... Evo sad ću i ja. Aj, rekao da nema dolaženja u bazu. A, tamo sam AWP i sad sam sreća. Znači, tako se igramo, a? Ne. Sad ja vam u bazu, ali okej. Okay. A nemoj. Ja sam samo teo AWP, jer ti nisi teo da mi ga daš. Da, evo, uzem i AWP. Ti tata da ćeš i onako da umreš. Da. Lululul. A sam ubro, sine. Ja ga ciljam Fiću, ti me je... Ti me pogledi. A si ubio Fiću? Nisam. Aa. Ja sam, ali da me ti nisi ubio. Wow, vidi prekidač. Je, kako modern prekidač, moderniji nego u moju sobi. What the fuck?! A juče? Uff. No. Imao si sreće što mi se nije... Da, evo ovo više... Ja gađam Fiću i... Ne, gađam Đorđevića, Fića me ubiju. Izlutili smo ga, to je loše. Nije. Hoćeš ja Forgera, da vidite. Ne, ne, dogovorili smo se snajpere. Pusti ga, dok on pukne raketu, već dobije metak u glavu. Domination. Kada ja cilju, drugi će me ubije. Kad si srećan, uzmi tada AWP. Kad si srećan, uzmi tada AWP. Kad si srećan i kad želiš da probušiš Mikici glavu, kad si srećan... Neću biti srećan. A nemo. Ko ti kriv kad ne... Još imaš AWP, pogledaj kako te kidem kad imam. Promeni position. Ti mene ne vidiš, ali ja možda tebe vidim. Znate šta je fora? Ne. Što fraps, lupam, kada snimaš 15 minuta video, on ispadne 4 gig... Terorista! Da, ti srećam, ti ja biđo, tu. Kako ti ispalo loše, mislim, ja bi Đokicu. E, dobio sam luk i strelu za snajpera. E, open load. E, sad ću da isprobam luk i strelu. Kogod da pobedi, ja dobijam pare. Pošteno. Ne. Da. Simo u Kenju, a umro smo, da. Uuu, Fiću, u Kenju si, Mihajl. Simo u Kenju, a umro smo, da.
Sreće, pa te nisam vidio na, na vrijeme. A ja sam ga vidio. Ovo sam ne skjelio. A vidiš što je uzao moj AWP, ovo moj snajper. AWP! Moj snajper. Nije. O, moj pušku, snajper ima gore. Čini ti se, čini ti se. Lovac, lovna lava. Viđu sad je. Pišačka. Da smo pisivo. Šta je sad bilo? Ok, gospodo, danas završavam klip, pa i čao i tako to. Da vam svi dik like, šta? Jan subscribe koji ste subscribe-ovali, adios. Hoćeš da ti prekinem poziv? Prekini mi poziv, a ušao sam se šta ću sad, a ne, ne, ne. Dobro. Džegica, koliko je sat? 1:13. Ode fiđu. Nije otišao, nego sam ga jao, malo. Tražio je, šta da kažem. Šta si daš? Pa tražio se da ti izgleda. Dobro, ovdje, ovo je kraj klipa, mnogo bagujem, aj, čao, signor, dobro.